ne postoji realna mogućnost opozicionara da i kad bi hteli, a ja ne znam zašto to neće, neće da se bave sa tom temom u meri u kojoj je društvo to zaslužilo, u kojoj građani treba da znaju sve šta se dešava. Kad ste čuli nekog od lidera opozicionih stranaka da problematizuje to što je Aleksandar Vučić na televiziji Pink prikazao kao prikazao fotografije ubijenog čoveka, golog, sa amblemom Crvene zvezde na potkolenici? Takav čovek nije na spisku žrtava za koje je podignuta optužnica protiv grupe Veljka Belivuka. Ko je taj čovek? Otkud te fotografije? Zašto ih je Vučić pokazao na nacionalnim televizijama? Sve nacionalne televizije su prenosile tu konferenciju u prisustvu premijerke Ane Brnabić i ministra policije Aleksandra Vulina. Čije telo je to koje je Vučić pokazao? Kako je moguće da nikoga u opoziciji to ne zanima? A ne bih rekao da ne, mislim, možda nemaju dovoljne informacije. Pa treba da se traži, ne možemo te informacije ali gore društvene mreže. To ne znači ništa, treba da gori tužilaštvo. Treba da opozicija izvrši pritisak na tužilaštvo, okej. A kojim instrumentima? Kojim instrumentima da izvrši pritisak? Da ih se blokira. Na koji način? Fizički? Fizički, kako je bilo oko onog pritiska Štediša u Švajcarskoj. Kad su ušli u sud. Kad su blokirali, pa su sa merdevinama sudije preskakale ogradu, ulazile u zadnje dvorište. Tako, ja ne znam, tačno, iskristališe se način, obustavi se rad, ne znam kako može sve, ali mi imamo situaciju u kojoj predsjednik države pokazuje ubijeno telo nekog čoveka za koga se ne zna ko je. Nek Vučić odgovara. Ajte svaki dan da se, kad god se pojavi negde, da ga novinari pitaju za to. Iz tih nekoliko nezavisnih, takozvani slobodnih i profesionalnih medija. Svaki dan. Ko je taj čovek? Otkud fotografije tog čoveka? Ljudsko biće je u pitanju. Mrtvo ljudsko biće. Nekoga je ubio. Koga je ubio? Ko je ubijen? Kako je moguće da ne postoji mogućnost da se objavi, sigurno neki član porodice zna na čijoj nozi je bio amblem Crvene zvezde. Neko zna. I zašto svi ćute? To je tragedija o kojoj možemo da pričamo. To je tragedija koliko ljudi su izgubili nadu, koliko su izgubili dostojanstvo.